Nakon uspešne diplomatske misije u Albaniji, vlada Republike Srbije ponovo odlučila da me pošalje na neku misiju, ovaj put u Hrvatsku, sa ciljem poboljšanja međunarodnih odnosa. I ja kao vrstan diplomata sam odlučio da to uradim u gaćima, kako bi opustio tenzije i razoružao situaciju. Poštovanje, dobrodošli nazad na ozbiljne teme. Na današnjem repertoaru nam je GeoGuessr, ovaj put Hrvatska. Da, vratili smo se ove igrice nakon puno meseci. Ako do sada već nekim čudom ne znaš, GeoGuessr je igrica da te oni bace na neku lokaciju i ti treba da pogodiš gde si i onda dobijaš poene od 0 do 5000 za to. Znači, dođeš ovako, na Chromu kucaš google.com, veoma težak prvi korak. Drugi korak, na Google kucaš GeoGuessr. To je to. GeoGuessr je do skoro bio besplatan, međutim sada se nažalost plaća. Ali ja kao uspešan YouTuber sam uspio da skupim $2 i da otvorim premium nalog. I vrlo kreativno sam se nazvao ozbiljne teme. Ajde više ne odugovlačim, subscribe, lupi zvonce, kupi majicu, vozi! Ekskurzija sa Igorom u Hrvatskoj. Vidi ovo, nešto morski. Vidi palmica što je lepo. Može. Igore, da li si ikada bio u Hrvatskoj pre? Jesam. Prošlog leta sam bio u Dubrovniku na kratko. Jako lepo mesto, nenormalna gužva. Bukvalno sam došao oko 8-9 ujutru i pobegao već u 12 kad su navalili Kinezi. Idemo gore polako, ovo deluje kao da je slepa ulica. Svaka čast Igore, odlično je krenula. Kastav, Austrija, Italija, Slovenija, levo. Što mi govori da bi oni to rekli negde u ovom delu ovde, bliže granici. Big brain. Znači, obala je sa ove strane. Sad ako se okrenemo kao vamo, obala je tamo. A vidiš što imamo dobru foru, hvala Bogu ima i kompas. Svakako Kastav je kad ideš ka severu, a sa moje zapadne strane je obala. Meni to kaže da sam ja definitivno na ovoj ili ovoj strani. 100% nisam na ovoj, čim idemo ka severu, a more mi je levo. Ono što vidimo ovde je Ožujsko pivo i boga mi video sam i stelu. Ključne odrednice. Aha, evo ga. Šta kaže? Pula, Opatija, čekaj malo lepši ugao. Evo ovako. Pula, Opatija, Kastav, pravo. Pula, to znam. Opatija znam da je ovde i Kastav su pravo. E sad, ako smo mi ovde negde, onda bi bilo desno, da, Zagreb, a pravo Opatija i Pula. Znači da smo ovde negde. Vidi. Rijeka kaže pravo, a Split levo i Zagreb levo, znači sa ove strane. To znači da ako smo mi sad ovde negde, recimo, levo bi bilo ovo, a Rijeka bi bila ispred nas. Znači, Rijeka je sada ka jugu. Tamo je pisalo Opatija, a ovde piše Rijeka. Znači, mi smo između ta dva. I tražimo mesto Kastav, ako se ne varam. Evo ga Kastav, odlično. To znači da smo mi ovde negde. Šta je 5,5 km među prijateljima? Imamo 1, 2, 3, 4, 5, odokativno. Pazi šta ti kažem. Vidi ovde neka velika ulica. Ajde vidimo. Ovo obećava. Šta je ovo sada? Šta kaže? Ljubljana 92, Pula 92, Opatija samo 7 km. 304 tražimo broj ulice. Ali se odužilo, tek smo na prvom. Evo ga 304. To je 304. Divno. Mi sada ako skrenemo na zapad, ulećemo tu 304-ku, to je ovo. Me gusta. Joj bože, kad se setim 9GG. Fuj, mrzi me sada da pogađam, iskreno. Ajde, kažemo smo ovde negde. Jolo, brate, bože moj. Tačno, u stvari ovde pa on skrene tu. Kako sam ispao glup, tačno. Ali veoma blizu. 4951 poen, odlično. Veoma sam zadovoljan time. Druga lokacija od 5. Ovo je već neko veće naselje. Loše vreme. Definitivno nije morska atmosfera. Osijek. Već smo našli da smo u Osijeku. Odlično. Osijek beše uz Srbiju, ako me pamćenje dobro služi, a dobro me služi. Definitivno se vidi po atmosferi da nisi na moru. Vidite ove neboderčine, brate. Osijek na vodi. Confirmed. Centar je desno. Ja bi išao u centar prvo, pošto je ovo pre svega ekskurzija. A pod B da bi znao da se orijentišem. Dobro, ovo je baš onako XU fazon. Deco, molim vas, bez nacionalističkih ispada, ja instinktivno type of meme. Ovo mi delo već kao da smo blizu centra, nije Osijek toliko veliki grad, nije to sad baš da će budu neboderi na sve strane. Čekaj, ovdje ima neka katedralica, ili tako? Tako je. Ulica... Županijska, verovatno to piše, ajde, nagađat ćemo. Pešačka zona, ne možeš dalje. Dobro,
To znači da smo baš u strogom centru. Aha, evo ga nešto, katedrala Petra, da. I ovde, evo ga, ne možeš bukvalno, evo vidi se ovde ulica i onda ovde pešačka zona. Odlično. I jeste, to je ta županijska, znači mi smo bili u ulici Hrvatske Republike. Aj sad nazad. Kako smo mi došli do Hrvatske Republike, ja vas da pitam. Tu smo došli iz neke male ličice, pa smo skrenuli u veliku. Jesmo baš ovde skrenuli desno? Da ne, okej, sve je pod kontrolom. Ne znam otkud sad ode lepo vreme, to me malo zbunjuje, ali aha, evo ga, normalno vreme. I kako sam ja išao pravo, ja sam završio u ovoj ulici koju smo beše rekli se zove Županijska, je tako? Znači, ovo je sve vreme bila ulica Hrvatske Republike, a u nju smo ušli iz Vukovarske ulice, pretpostavljam. I onda je ovo ona velika raskrsnica, ali tako? Ajde, sad ćemo još jednom se vratimo. Mora 5000 poena, mora bude savršeno. Pokušaj 14, ovo je ta neka velika raskrsnica, jeste, vidi koliko ima svega ovde. Znači, mi odavde skrećemo desno ka centru. I evo je Ina. You belong to me, I belong to you. Ajde, ovde smo bili, ja kad ti kažem. 5000 poena, prezadovoljan. 12 metara promašaj. Next location. Ovo je baš slavonski i kao i svuda ožujsko. To dosta pomaže, to će mi biti orijentir. Dele kao slavonsko naselje, znači negde relativno blizu Srbije, ali možda totalno mašim. I, znaš šta sam zaboravio da radim? Da gledam tablice. Aha, sreće mi je sve blurovano. Ajde da izađemo iz ovog naselja, jer će da bude ono kao preškrbano. Izašli ste iz XY naselja. Boga mi dugačko je ovam. Osijek levo, Vukovar pravo. Ja mogu budem i ovde čak. Pa onda Vukovar pravo, a Vinkovci i Osijek levo. Big brain, brate, big brain. Tek mi je sad palo na pamet da idem kroz Hrvatsku sa srpskom zastavom. U stvarnom životu bi se baš lepo proveli ovde. Šta kaže? Evo ga, neki Evropska unija, Evropska unija konačno da bude korisna jednom, da nam kaže gde je. Evropski program obnove za povratak, koordinisana, bla, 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 ali ne piše koje naselje. Ponovo, apsolutno beskorisna Evropska unija. I promised I wouldn't get political. Pa ovo jeste kod Vukovara. Znači, mi smo ovde negde bili. Ajde, ček samo se vratim da vidim tačno. Ja uopšte nisam ni gledao kompas, a ja sam kreten. Znači, išli smo dosta na sever. I tako mi idemo sigurno jedno, ajde, evo odokativno da kažem, pa 5 km, tako? Tako ću ja da kažem da smo mi ovde bili. I promašao sam 6 km. A lepo sam prvo mislio da smo ovde. Ne znam koji mi je. Nema veze, 4500 poena, nije baš najbolje. Zbrzo sam, ali zadovoljan sam. Uredio sve to. Lokacija broj 4. Trebalo mi je samo 40 minuta za prve 3 lokacije i sad, znači, upišat ću se. Morat će delegacija da sačeka. Ne zaboravite da se hidrate na svakoj diplomatskoj misiji. Ne zaboravite da održite energiju na nivou. Ali nemojte da jedete puno ugljenih hidrata, ugojit ćete se. Šta je bre sad ovo? Idemo ka jugu. Što je južnije, to tužnije. Da imam. Ulica Josipa Severa. To mi apsolutno ništa ne znači. Pravo ti kažem, ali ovdje mi se čini da vidi neki znak. Bre, poj koja ulica. To mi se već sviđa. Vidi ti ovo, vidi, ima tamo solitera, što mi govori da ovo nije baš malo mesto, ali ne mogu da tačno kažem gde je. Svakako nije blizu obale, vidi se po drveću, vidi se po klimi. Dođite kod Šimeta u restoran Bijelu lađu. Eto, besplatna reklama ako ste u naselju, a ne znamo koje je ovo naselje. Čekaj bre, kako da dođem kod Šimeta kad ne znam gde smo? Sisak, to dosta pomaže, ali kako naći gde je Sisak na mapi? Nekako... Evo ga, znao sam ja gde je Sisak, dame i gospodo, pa nisam ja od juče jebate, znao sam ja to, sam teo da vas testiram, da se ne osjetite inferiorno. Malo sam nešto small brain danas u stvari. Josipa Jurija Štrosmajera jebote. Verujem da je to kao neka kapitalna ulica, bratu. Evo ga Josipa. I sad sam otišao u suprotnom smeru i naletao na veliku reku. Da li je to ovo? Zagreb Popovača, centar je desno. Šta ako sam ja u stvari bio tipa ovde, pa kao išao tu i sad je centar desno. Da li to može da bude, brate? Čekaj, evo neka železnica ovde, bre, šta? Evo ga voz, odlično, i ovo delo je kao da ide preko. Znaš koliko sam vremena, pošto će se ovo sve naravno izeditovati, nemate pojma koliko sam vremena pravio na ovom, jedno pola sata, tražeći da bi shvatio da sad idemo ovde ka severu i evo je železnica. Ja sam sve vreme išao ka jugu i završio u nekom skroz drugom selu. Malo sam razočaran u sebe. Da, to je to. Znači, ja sam išao ovom ulicom i izašao sam na ulicu prvog,
evo ga, čekaj, evo ga. I odavde sam izašao, znači ja sam krenuo ovde negde, u metar ću da ga pogodim, pazi šta ti kažem. Ne, još malo, evo ga, ovde. Pazi šta ti kažem. 214 metara promašaj, 4982 poena, skoro maks, prezadovoljan sam, odlično, mislim, mnogo sam vremena izgubio, ali bare na kraju smo našli šta je. I poslednja destinacija, fancy, veoma lepo, da vidimo šta je ovo. Ovo malo već vuče kao da je bliže moru, zar ne? Zapravo, da, tako deluje, čekaj baš da vidimo, jeste, ovo je nešto morski. Studentsko naselje, ne vidim lepo. U Rijeci, nazad na Rijeku, a? Solidan vozni park u Rijeci. Šta je ovo, brate, neki Daihatsu jebate. Evo ga, nisu mu lepo blurovali, vidi se da je Rijeka. Dobro, potvrdili smo, evo i ovamo piše Rijeka, odlično. Ajmo sad nazad na početak, da vidimo koliko će meni sa ovog mesta gde sam bačen trebati da se spustim do mora. Dobro, ne, moram priznati, sve ovo lepo izgleda. Kako je ovaj mladić ozbiljne teme, objektivan. Takođe me često zovu i objektivne teme. Nakon ovog videa ćete pustiti suzu. Pogledajte kako je Srbin sa srpskom trobojkom posetio Rijeku i tako praktično ujedinio dva naroda. Sklonit ću se odavde pre nego što nastane neko sranje. Deco, bez nacionalističkih ispada, ja instinktivno. Znaš šta, mrzi me. Ajde, kažemo smo ovde. Mrzi me jako. Take a guess. 150 metara promašaj samo. 150 metara samo promašaj. Pa ljudi, ste vidjeli taj osjećaj? Ok, great. Šta mi kažeš? The Professional, pa jesam. 24.000 poena. Nije loše. Da vidimo. Znači, šta smo beše imali? Imali smo Opatiju, imali smo Rijeku. Bukvalno smo... Pa šta je ovo, možda kilometar 2 jedno drugog. Osijek, imali smo Vukovar i imali smo Sisak. Rekao bi da je ovo bila uspešna diplomatska misija, sve na kraju prošlo odlično, narodi su se pomirili i maltene ujedinili. Bukvalno Hrvatska povlači priznanje Kosova u roku od 7 dana. Mark my words. To je bilo to za danas. Zamolio bih vas da ne crinžujete u komentarima jer će bude blokčina. Ono što možete da uradite je da odredite u koju sledeću državu želite da me pošalju. Obavezno kupi majicu, čuo sam da raste IQ od toga. Čekaj, evo ga, ovako izgleda, vi što je lepo, ne mogu ga ispremiti. Na Instagramu, na @ozbiljne, _teme, _shop. Takođe možete da podržite kanal donacijom ili na Patreonu ili na ovom dugmencetu pored subscribe-a. To je to, vidimo se baš uskoro, pozdrav!